Bako, koja je tajna dugog braka? Sine, dvije tajne. On misli da je šef, a ja mu ne kvarim iluziju. Aha, ko se prvi izvinjava poslije svađe? On, ja se ne izvinjavam, ja objasnim gdje je pogriješio. Jeste li se ikad razveli u mislima? Jesam. Svaki put kad hrče, ali penzija me vrati u brak. Uvrijeđeno! Šta ćeš? Ko je romantik u kući? On je romantik kad zaboravi gdje je ostavio daljinski tep, pa me traži da ga nađem. Kako znate da vas djed voli? Kad kaže ne treba ti jakna, ja znam, znači da brine, ali nema para. Ko bolje kuha? Ja. On samo zna dodat sobu u sve pa i u razgovor. Kako riješite svađu? Lijepo. Ja pričam, on šuti. I tako se složimo. Jel djed ikad zaboravio godišnjicu? Nije. Jednom je zaboravio, od tad ne zaboravio. Ko je glasniji? I Rumanj. On kad je utakmica, ja kad je račun. Kako je djed prosio? Zreko, šefika, ošti sa mnom. Ja rekla, hoću, ali nemoj poslije da pita što hoću. Tako je bilo. Ko više priča? Ja pričam, on komentariše. To ti je gore, ko sport prenosi. Ne, nemoj. Jel djed pomaže u kući? Pomaže. Drži vrata frižidera otvorena dok ja tražim šta nema. Ko bira program na TV-u? On bira, a ja mu biram prste kad previše bira. Kako djed pokazuje pažnju? Kaže, jesi jela? To ti je kod nas ljubav. Prvo stomak, pa sve ostalo. Bako, jeste li vi ljubomorni? Nisam, samo volim da znam sve. To nije ljubomora, to je menadžment. Menadžment. Volimo se. Nije to više leptirići, to je mir i tišina. A to je, sine, najveća ljubav.